Naš proslavljeni reditelj, autor i scenarista Puriša Đorđević gost je naše hronike Filmskog festivala na Paliću. Gospodina Đorđeviću, recite nam ukratko o vašem novom filmu. Film nosi naziv Scherzo, to je u stvari stari jedan film koji je snimljen pre 20 godina. U to vreme on ili je bio suviše slab ili je suviše bio modern, tako da producenti i distributeri koji su trebali da kupe i da distribuiraju ovaj film, da kažem jednostavno pali su u nesvest, pogledali me i otišli i više se nikad nisu vratili. Ali ono što je interesantno, Mića Milošević, naš kolega, kritičar i filmski režiser, kao urednik filmskih novosti pronašao je ovaj film, pozvao me, pokazao i mi smo se svi iznenadili da u njemu ima dosta stvari koje bi mogle biti i danas interesantne. A da ne bi upropastili film onakav kakav je bio, ja sam film posvetio Mihajlu Popoviću, mom snimatelju, čoveku koji je stvarao pre onog velikog rata i posle rata i koji nas je naučio svemu. I onda sam u film vratio one kadrove koje sam bio izbacio pre 20 godina i pošto je film posvećen Mihajlu Popoviću, dokumentarni materijali koje je Mika Popović snimao i koje nikad nisu izašli u svet, ubacio sam u film i na taj način dobili smo Scherzo, ali ako je Scherzo muzički izraz, onda mogu da vam kažem da je u stvari tema u filmu šta smo mi radili sa muzikom posle rata. I ja sad imam običaj da kažem jednu, po mom mišljenju, dobru rečenicu koja će razumeti ceo film, a to je to da se u filmu bore Srpsko kolo Resavka i koncert Rahmanjinova broj 4, opus 40. Eto, to je kratka istorija filma. Nastavljamo naš razgovor sa Purišom Đorđevićem. Recite nam kakvi su vaši daljni autorski planovi? Naravno, naši planovi i životi zavise prvo od blokade, no u međuvremenu svaki od nas mora nešto da radi, tako moj veliki pisac jeste u ovom momentu Milorad Pavić, koga proučavam već nekoliko godina i na osnovu njegovih 5 priča napravio sam tekst za scenariju pod naslovom Telo i duša. Dao sam gospodinu Paviću da pročita tekst. On mi je odobrio taj njegov tekst. Vi znate da je Milorad Pavić čovek koji nerado daje svoje tekstove, tako jako smo se lepo sporazumeli, složili, dao mi je sva prava i u ovom momentu ja čekam da neko od producenata čuje da ja imam scenariju po pričama Milorada Pavića. Ne zbog mene, nego smatram da sa Miloradom Pavićem zaista možemo i pored blokade da odiđemo u svet. Eto, to bi bilo sve za sad. Recite nam još samo kako se snalazite za pribavljanje sredstava za snimanje filmova? Ja sam tip koji očekuje da mene jure, pošto ja imam samo ideje i tekstove, ja očekujem da oni koji imaju novac jure mene, neće dočekati da ja njih jurim. Puno hvala na razgovoru.